volio i pa to sam njoj rekao u oči i šta je dozvola sebi da uopće u životu da napravi. Da. Da se tako sroza, da se tako ponizuje i da napravi to uopće da ljudi tako, da je tako smatraju. Ja se srozala ona svojom vezom sa Ša? Katastrofa, rekao sam to sve. Jesi. Da. Je li njoj teško sada? Ti je najbolje poznaješ. Pa ona je sad, ne znam šta će kako. I bude do kraja što tako bilo. I bude vidjela vani kako će to biti i to će biti kraj. A roditelji će puno ucati na to sve. Roditelji? Da. Jel ti je žao nje? U kakvoj si pa, ona je puno ljetna. Ja ali u kakvoj si situaciji našla? To je neko koji pa iz tvoje kuće ušao u ovoj reality. Ali sama se dovodila u tu situaciju. Imala je 25 puta situacija da može izaći vani. Imala je razlik, ja sam opisao sve razlike koje imala da izaći vani iz tog odnosa, nije htio izaći vani. To je ko što sam ja jedan put imao s Majom vani situaciju, drugi put potregala Maja, se treba treći put da me vadi oči. Ja sam vidio da to ne ide, završio ga to. Tako i ona imala sto situacija da je mogla reći to nije to i to je to. Izvini Ivana, oni sada kaže apsolutno ono što sam ja rekla Maji. Kad je Maja rekla, rekao je on kad bude se ona lepo ponašala, budu vidjeli napolju i to. Da. Kažem, nema šanse, on kupuje mir. Ovaj čovjek nije mutav ni malo, u smislu kupuje mir da bi dočekao kraj, ja sam, da bi ja sam Maju rekao drugačije. Sleglo. Da sam ja s njome završio i da ću vidjeti za mjesec dana kako će biti redzio van. Ali da ne vjerujem u njenu promjenu, ja sam rekao. Ja ne vjerujem u njenu promjenu. Ja vjerujem da ti nisi čovjek koji prašte izdaje, da ti držiš te stavove. Ali Boga mi, ovdje sam vidjela obostrano da tebi je bitno da li ona ima neku emociju provučenu kroz redove, a njoj i te kako, uopšte kako on nju vidi sada nakon svega. Ja samo iskreno rekao moje mišljenje i neke savjete sam mi dao, koliko sam dao bilo kome. Kakav savjet? Stanislave, riba te prevarila na televiziji, koji savjet? Ali šta da radim kad sam došao tu situaciju da moram pričati 9 sati? Šta pa moram odgovoriti na pitanja? Ima, pa ja podržavam, iskreno. Ja bih voljela da on pređe. Jer ja smatram da ona sad nikad ne bi dala prvu reakciju. Da, sve je meni jasno. Hvala ti, Stanislave. Hajde čujemo Anitu. Anita, dobroveče. Hajde čujemo tvoj komentar na ovaj odnos. Želim što više vas da čujem, pa došao i red i na tebe. Šta si došla ovdje i šta si meni rekla? Nemoj, molim te, mene da odiš. E, sad ćeš da vidiš. Pa nemoj, molim te, ne znam šta da kažem, mislim. Ko je ovdje lud? Sad pričajte sve dok ne dođe. Pa ne znam ko je lud. Pa ne znam ništa, ja sam tebe malo pre pitala. Šalim se malo, naravno. Da se razumemo, nikom ovdje nije lako. Ja sam tebe malo pre pitala, je li ovo igra istine ili ćaskanje, mislim. Oni su počeli igru istine, oni su pozaboravili šta je, koja je emisija. Oni su pričali, krenuli. I to nije stajalo. To je samo izgovor. Meni ovo nije bila igra istine, ovo je bilo ćaskanje, dodvoravanje, ispitivanje. Jel ima flerta? Ima flertovanje, kako nema. Mislim, ona njega ovdje ispituje. Bukvalno nešto da on joj udeli kompliment, baš sam rekla sam Anđelu. Ona njega ispituje kako izgleda, ona žele da čuje kakve on u njegovim očima i tako dalje. Nisam očekivala ovo od nje iskreno. Ja sam kod Darka pričala na intervju da šta god ovi ljudi pričali po kući, da ja njoj verujem i da ona nije glupa, da ona ne bi uradila ovo. Ali ona je ovdje pokazala da ima emociju prema Stanislavu kao i on prema njoj. Ovo je vidljivo. Rekla sam malo prije na reklamama. Da se nije desio seks prije nove godine, ona bi njega ostavila sigurno za novu godinu. Ona je zbog seksa ostala sa njim, zato što vidi kako se on ponaša prema drugim bivšim devojkama, prema ženama. Ona je iz straha sa njim ostala, tako da kapiram je. Ostalo je 10 dana do kraja, koliko već 8, neću da raskine sa njim, ali da ima emocije prema Stanislavu ima. Da bi se pomirila sa njim, mislim da ona bi sa njim, ali kod njega radi taj ego suet. Možda bi ona i rekla, ali neće jer... Pa sad bih rekao, čeka ona njegovu reakciju. Zbog njega, da, damski. Ja, da je on pokazao reakciju, verovatno bi ona. Da nema kamera, ja verujem da bi tu bilo skroz drugačije, ali ovdje morala se suzdržava. Vidim, i meni je slagala za prsten, rekla da nije mogla skinje prsten. Drugi dan, kad sam spavala. Prsten dva dana, ovdje je došla. Ne, samo da kažem. Tamo sam vidjela prvo na desnoj, pa na levoj. Ja jedan desan. Samo da stavila nokte, ovako je držala tri. A imala sam nokte malo, pa sam se prisjetila. Lepo ti stoje. Samo da kažem za prsten. Ja jesam nosila prvi dan prsten i premještala ga s prsta na prst. Evo prstena. A što ga nisi skinula? Drugi dan, i onda sam zaspala sa njim. Drugi dan nisi imala ni šminku, nisi se sredila, nisi stavila ni prsten. Drugi dan sam skinula prsten, ali mi se zaglavio jer sam zaspala s njim, nadao mi se srednji prst. Što ga nisi skinula odmah posle venčanja? Nisam, nemam pojma. I onda sam ga skinula pod vodom. Pod vodom sam skinula prsten i ništa. Čak sam i Ša rekla... Samo si hidrila. Ja sam čak i Nenadu rekla da je prsten simpatičan, on je bio u šoku.
Što se mene tiče, ja nju nisam vidjela ovakvu... Stanislav je u pravu, šta tebe neće ostaviti, šta god da čuje? On je skroz šta god da vidi. Ti se nijednom nisi nasmijala ovako sa Ša. Nijednom ja nju nisam vidjela da je ovako opuštena, da je ovako spontana, da ovako razgovara sa Ša i kad su svađi, kad nisu ona posle prevare priča ovako sa njim. Što kaže, Milena, probudio je Stanislav neku ženu i damu u njoj kako smo mi nju gledali. On je skroz bilo drugačije, ja nju nisam vidjela nju uopšte ovako. Moja igra istine bi izgledala skroz drugačije. Da, ne, ne bi bilo ovakvih pitanja, ne bi bilo... E, tačno, do elitovizije. Da. Ne bi bile... Čekajte, Danica, završi! Šta pričao si? Šta pričao sad opet? Mislim, ne kapiram, ja ovako ne znam da pričam mutava sam, a ne da me vi prekidate. Moja igra istine ne bi uopće izgledala ovako. Bilo bi što si bolesnica, što si ovo, što si ono... Ali vi ste se svađale. Pa ne, pa mi nismo nikad, mi smo se svađali. Pitala bi ga koja je ove boje luster, koliko si uradio sklekova. Ma naravno, čovjek nešto neće. Njima je stiglo pitanje igre istine počinje i to je to. Mogli su raditi šta hoće, mogli su pričaju o... Ona je ljubomorisala, ona je ispitivala, ona je očekivala neke druge odgovore. Ljubomora se vidjela tu. Tako da nije čisto 100%, nije čisto uopšte. Bilo je ono pola, pola smo, ista nam je težine, ona, kako se zove, prevara, šta je već. Tako da ja mislim da bi se... Da, tamo im je tvoja pot, kaže ona, ona pesmu hoće da peva, žele da pevaš ono, čitav grad zbog mene gledate ko pravu damu. Ali ja sam rekla da ne bi, mislila sam da ne bi, sad mislim drugačije to je to. A čitav grad zbog mene gledate ko pravu damu. Kako ide dalje? Ja sahranio sam svaku tvoju tamnu stranu, sa mnom si bila ko princeza u svom slatkom snu. A kako ide dalje? Kad se mene ne možeš letiš prema dnu. Odmah letiš prema dnu, eto. To stvarno, ja nisam znala kako je ta pesma. To su moji stave. Ne tvoj, tvoja podrška me tagovala na jednu stranicu neka. Kaže, mojte da ovo otpeva. Njemu u oči, rekao, pa baš da nisam scenarista da te vuče. E, ali Ivana, moram još jedno stvar. Ali vidim da ima poentu. Vrlo interesantno. Ajde, kratko, molim te u centar. Gle, znaš šta mi je fascinantno? Šta sam ja njoj svoje govorila? Kako smo se nas dve ovde vređale, pičkarale? U onom momentu, kad je ona skontala da sam ja nju skroz skontala, znaš da povremeno za stolom onako me pogleda i znaš ono, tačno traži pogled podrške od njoj. Potpuno jasno da je, ja razumem, jedan kroz jedan. A ja sam možda poslednja ženska osoba s kojom bi mogla da komunicira na taj način, ali valjda zbog tih mojih godina, mislim, jasno kao dan. Ja vam želim svu sreću, verujem i navijam za vas. Mišo, ajde, izvoli, daći su miru utiske malo. Ja sam se pitao u životu, zašto ljudi biraju nesreću me sa sreći, to sam 1000 puta pitao. Svjesno radi neke stvari. Evo, vidi se kako je sreća neke stvari, vidi se kada mi je sreća. Ja ne razumijem ovu djevoju pušću, ja ne govorim danima, pušću mi nije jasna što ona radi. Zašto sve sebe? Ona čini ne sebe, ona čini nesrećnu svoju porodicu, ona čini nesrećnu svakog koji njoj dragi. Maj bar da je ona srećna, pa da kažeš ja sam srećna, bežite svi. Upravo to i priča. Zato su nekad roditelji birali... Ispravo, Ivane, i to se puno već upravo bilo. I nije bilo problema. Kao ružno, ali... I kad je god tako bilo, ti ste brakli, nisu raspadali, ti brakli da treba dječje. Ovi gdje se sami traži gotive, to da su u pičku materne. Tako da ne vidim razlog zašto djevojka malo ne razmisli. On jednostavno, ona neće da prizna svoj izvorni poraz u životu nikada neće. Neće da prizna da je pogriješila džabi. Sad ona se pravda rečenica, ja moram da probam spolja, je to kao, pazi, ide... Da vidimo, će biti bolje, ne rekla će biti bolje. Znači, ovo je ne odgovara. Dva, ima jedna stara rečenica, evo, ne kupam te ona i stanča to sve ko stanča. Kost kada pukne. Ako dobro zarasto, ona je jača nego što je bila prije pucanja. Tačno. To je tako. Ali staklo kad se razbi, nikad se sastav ne može. Nikad ne može. Nikada ne može. Istetovirat ću ovo na ramenu levom. Ona je vidi, da li njena bivša veza bila staklo? Staklo, korov, drvo. Da ligament. Ovo sad što radi, ovo sada što radi je meni... Ti pita sada njega, da li je žao njemu njega, i te kako je. Ja mislim da bi on bio iskreniji nego... A ona je puna goć, ona bi se sada... Štedi nju. On nju štedi, u stvari, da ona nema pritisak od Ša. Ona bi se sada tako isplakala. Ona. Tako se isplakala. Mića, plakala sam, jutro surlala, znači raspala sam se, uspavala sam se od muke. Prvi put. Ja to lično znam. Ona bi se sada isplakala i... izgledala, ja ću nego danas onaj Lakišar je slavio pobjedu nad metlama. Metlar? Ima sad metlama, šalim se. Šalim se malo čestito. Jednostavno, ona kad je sa Ša, ona možda Ša gotivita sporno, ali ona je sa Ša nesreća.
ona je nesrećna. Ja lepo se rekao, gotivi. Ona ga gotivi. Samo to ništa neće gotivira. Jednostavno, ona je nesrećna, neće da prizna neke stvari. Nešto ko Maja de Singericu. Šta se dešava njoj, ovaj, ne znam... Ne znam kako da je pomogne. Ne znam oni su tebe videli kao ulogu roditelja. Znaš koliko su te pozdravljali, Mićo? Ja puta njoj kaže neke stvari. Ne na ništa govorim, ja govorim šta, čovječe, za tvoje dobro, za tvoje... Čovjek je lud, otkako je Vesa Milano, on je lud. Čovjek je lud, 15 reći, lud, čovjek nije normalan. Ona ne sreće, on nije normalan i kao, mi ćemo napoli, šta ćeš vidjeti napoli, šta? Ne znam šta. Šta se može primjeti šta? Svati, njemu je on u glavi non stop. Tebi je on u glavi non stop. To jesmo kod dana. Jedino svo troje da budete zajedno. I možete da bježite od toga koliko hoćete. To je to. On tebi ne veri ništa. Znam. I onda i šta ćeš ti sa njim? I ti ćeš jedno kazat spolja da ti veriš. Kako? Na koji način? Kako? Zato što će biti nenade. Pa ne ovoga Ša. Pa Ša kad nije bio ovde. Stanislava. Ša kad nije bio ovde Stanislava. Pa vi ste ga ovde dozivali danima. Nije bio tu, on ga je vrijeđio ga, psuo ga, sve najgore radio, kad nije bio Stanislav tu. A šta se sada desiti kad dođe napred, šta? Šta? Mićo, da li je ona možda tek kad je ušao Stanislav i evo kad se izdešavalo sve što se izdešavalo i ona imala tačno paralelu da ih uporedi i onda joj sada sve ovo strašnije deluje, njena veza sa Ša u odnosu na ono što je imala. Mi smo ovde videli posle veze i burnog raskida i prevare i svega. Ovde je suština što mi je... Ovde je suština. Kako Anđela i Boja. Ša koji je izgleda obolio od neke emotivne stvari, ovde doživljava sažaljenje. A Miona koja je neko ko treba da bude srećena, doživljava ovde uvrede, psovke, poniženja, zato što očito kako je ovde vidi ljudi, ona pravi od nenada omagačenu ozbiljnu. Znači, gube oboje. Ona ovde dobija kritike da je loša, da je kvarna, pokvarena, da je... Pa osudu je vidi da je pravi. Sude to što radi, on ispada bolestna budala vrišti i oni traže šansu s polja. Pa šta nije na polju rajsko cveće i neko ko će tamo da kaže ovako prstiće, ali biti da prijatno. Tako da, te stvari meni nisu ušte jasne. Ja mislim jednostavno da bilo kakvi razgovori, bilo kakve priče, bilo kakvi govori, bilo šta, tu ništa neće da promijene, ali ništa, ali zaista ništa. Ništa. Jedinu stvar mogu da promijene ni dvoje na način da kaže na drugome bye bye, good bye, dođenja prijatno. Da završi priču za dobrobit oboje i porodica i svega. Znači, ovo je jedina veza na svijetu gdje su svi protiv. Znači, svi koji postoje na svijetu, o kog gleda kao... Mićo, ljudi kad vide sreću, oni će da podrže kako god da je. I da je na nezdravim temeljima, ali vidiš, vole se ljudi, pa nekaj... Može da kaže, znaš kako kaže ljudi pametni. Vidje da mu je... Ovdje niko ne voli, ne vidi sreću, ni ljudi, ni njega. U vezi. I vidi da je srećen, on se ne slaže, on kaže, ok, nek me sa srećom. Tako kaže. Kaže se, nek me sa srećom. Diš druga, ali on jednostavno... Ovdje je Kini kaže, ovaj, to je ona birala. A u klipu ne kaže tako, nego je savjetuje. Da. Ja bi volio da Ivan isto kaže par rečenica, zato što... Može, može. Pričamo javno ovdje zajedno, pa on... Janjuše, dobroveče. Tebe je nazvala propalim košarkašem koji nema život napolju. Boga mi, prvi si na njenoj...